Sa svojih 3 godine Nataša Zorić nije se igrala sa lutkicama. Njena igračka bio je teniski reket. Volela sam taj tenis, još od malena. Da li u to vreme reket bio veći od Nataše Zorić? Pa moglo bi se reći, ali dobro, ima tu i manjih reketa, tako da to nije bio problem. Ja sam onda sa 7 godina počela da... Tata me učlanio u tenis klub Palić. Tu sam počela da treniram s klubskim trenerom i sa drugaricama. Možda 2 puta nedeljno. To nije bilo ništa ozbiljno, nisam se ni takmičila. A kada je počelo ono bombardovanje 99. onda bukvalno bilo nam je dosadno ovde kući i tata rekao, ajde da idemo da treniramo. I onda je on počeo mene da trenira i tako, to je bilo znači kad sam imala 9 godina. I onda sam ja sa 9,5, sa 10 godina počela već da se takmičim, da idem na turnire i tako, i svidjelo mi se to. Rezultati su bili, onda su odmah rezultati počeli da vuku i onda smo tako ušli u te vode. Koliko je tebi u tim godinama značilo da možeš da se takmičiš i da odeš na neki veći turnir? To je pre sve, kako se zove, bilo iz zabave i sve, a posle to već krenulo i ozbiljno. Negde od 12. godine sam ja počela više i da treniram, išla sam i na više turnira. Ne znam, tad sam prvi put bila prva na rang listi u Srbiji, u Srbiji Crnoj Gori. Sa 14 sam već krenula, u stvari sa 12 sam odigrala prvi internacionalni turnir u Rimu. To je bio Limon Bowl. Tamo sam igrala, znači već finale, tamo sam bila druga, izgubila sam jedan Italijanki 6-4, treći set, taj meč neću nikada zaboraviti. Vodila sam 4-0 u trećem, onda sam izgubila 6-4, to je bio šok za mene, ja sam plakala 3 dana. Ali dobro, sa šta je to? I tako sam krenula po Evropi, onda sam sa 14 godina završila godinu na 7. mestu. Etal rang liste. To je do 14 godina? To je do 14 godina bilo, da. Igrala sam, osvojila sam 5 evropskih turnira i u singlu jedno 7-8 u dublu. I kako je dalje onda išao tvoj put, neki prvi značajniji turnire, prvi pehar, medalje? A prvi pehar je bio još do 10 godina. To je bilo u Kuli, to sećam, da. A prvo značajnije, pa... Ne znam, pa svi ti turniri su značajni, pogotovo ti u inostranstvu. Značajna su i državna prvenstva. Znači ipak ako si prvi u državi ili tako nešto. Inostrani su stvarno i značajni i vuku još više da bi se treniralo i da bi se još više radilo. Da li to znači da je onda svaki turnir, svako naredno takmičenje za tebe bio još veći izazov? Jeste, tako je. Ova mlada sportistkinja uživa u svojim teniskim uspesima. To dokazuju i njeni pehari koji su svuda oko nje i njene porodice, jer bez njih ne bi bilo ni Natašinih rezultata. Takmičenje u juniorskoj konkurenciji po mnogo čemu se razlikuje kada takmičar u svojoj sportskoj karijeri ulazi na velika seniorska vrata. Šta Nataša o tome kaže? Najveći je problem u tenisu taj prelazak iz juniorske konkurencije u seniorsku, odnosno profesionalnu, jer tu su mnoge tenisarke prestale da igraju tenis. Znači, ne znam, možda nisu izdržale taj pritisak, toliko odricanja, jer u tenisu stvarno, ne u tenisu, verovatno i u svakom drugom sportu ima jako puno odricanja, ali u tenisu pogotovo. Juniorska nekako je, ne znam, drugačije, da kažem, mentalitet. Mislim, u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji, ipak ovde se igra za pare, to je ipak mnogo ozbiljnije. Dok ovo, opet, i ovo je isto jako značajno, završiti među prvih 10 na svetu, to ipak nije mala stvar. Tako da, ne znam, ja više volim da igram seniorske turnire, mada... U juniorskoj konkurenciji, mislim, juniorski turniri su jako lepi, znači Grand Slamovi. Možda ja neću moći više da igram, možda ja neću igrati Grand Slamovi više nikada u životu, seniorske, ali sam zato igrala juniorske, mogu da kažem da sam igrala neki Grand Slam. Tako da, ipak se isplati igrati juniorske.
Koliko je truda potrebno da bi bio profesionalni sportista, pre svega evo ti profesionalna teniserka? Jako puno, znači ima, ja, mora da bude jako puno odricanja, puno treniranja, puno rada, a pre svega želje i volje. Znači bez toga ne može ništa. A koliko sati dnevno si trenirala da bi ušla u, pre svega, u teniski put? Pa, prije kad sam, znači u početku kad sam počela trenirati, to nije bilo ništa puno, možda sat vremena na dan. Sa 14 godina sam tek počela da treniram, malo više, sat i pol do dva. Tako, sa 16 godina imala sam neke periode kada sam trenirala u Beogradu, to su onda bili jako, jako naporni treninzi sa reprezentacijom, seniorskom reprezentacijom nekom. To smo trenirali 2 sata prepodne, 2 popodne, pa sam recimo spavala kod jedne drugarice, s njom sam, ona isto trenira tenis i s njom sam igrala 2 sata prepodne, otišla sam na kondiciju sat i po i popodne još 2 sata, znači to je bilo 10 dana, tako ja sam došla kući spremna ko nikog, ko nikada u životu. Znači, tako da evo sad, pošto sad sam bila povređena 2 mjeseca, nisam mogla ništa da treniram. Tako da evo sad sam počela pre nedelju dana i sad mi tek čekaju prave pripreme. Povreda se može uvek naći, mislim, može da dođe i od netreniranja i od puno treniranja, sad zavisi ko kako radi. Treba biti pravilan rad. Ali ja sam malo trenirala i onda sam preforsirala svoje mišiće i nisu izdržali toliko opterećenje. Ja sam na Wimbledonu, znači, kad sam igrala prvo kolo, ja sam povredila, zato što to, tad sam prvi put u stvari igrala na travi i to je bio, ja mislim, najveći uzrok, prelazak sa šljake na travu, pošto to je jako velika razlika. Meni svaki turnir na koji sam ja išla bio lep, ono, to može da bude i Mađarska i ne znam Slovačka, tako to gde i nije baš toliko lepo, ali meni je svaki turnir koji sam ja odigrala baš ostao u lepom sećanju, ali ne kažem pogotovo Grand Slamovi, znači kad sam bila u prvi Grand Slam je bio Australija ove godine u januaru, ja sam se oduševila, meni je jako bilo lepo tamo, znači to je doživlje i to ne znam, to malo ko može da ima i tamo su svi igrači, znači na istom mjestu i seniori i juniori i to mogu da kažem da je to stvarno veliki događaj. Da li i koliko ima druženja među teniserkama? Ja uvek nađem vremena za druženje, meni je to, znači ja ne znam, ja sam takva osoba, ja volim, jako volim da se družim, ali uvek postoje granice jer obaveze ipak, ne, od obaveza ne mogu baš puno. A što se tiče ovih seniora na turnirima, oni samo gledaju svoje interese i kako će što bolje da odigraju turnir, da uzmu što veće pare. Ali to je znači normalno. Ne može ništa bez toga, da. Pitali smo našu mladu sagovornicu šta misli o Ani Ivanović i Jeleni Janković. Ovako, ja Anu Ivanović znam lično. Bile smo zajedno na jednom turniru u Austriji, ona je igrala u konkurenciji do 14 godina, ja do 12. Tamo smo se prvi put i upoznale. I ona je meni od tada baš, ona je kao osoba dobra, ona je bila, uvek je bila i skromna i nije se puno eksponirala i tako to, ali sad kako je, ali uvek slava čini svoje, mislim, možeš ti ostati isti, ali u stvari Na neki način se promeniš, ipak nije to. Ali i dalje, kad god sam u Beogradu ili kad odem tamo na neki trening, ona je često tamo. Trenira baš na Đukiću, tamo, to je obično zimi kad odem tamo treniram. I onda uvek i popričam s njom i sve, i na Grand Slamovima, na Wimbledonu, na Roland Garrosu sam je srela, uvek popričamo, dođe sedne kod mene za sto i sve. Znači, no, ona je normalna, dok Jelenu Janković nisam imala prilike da upoznam, ali o njoj pričaju svakve, da je uobražena, da je arogantna, da nije to... Ona, po meni se čini da ona je nekako veštačka, ona glumi nešto da je, ne znam,
da je druželjubiva, da je ovakva, ali ne znam, po meni se čini da je ona onako... Pa takvo mišljenje su imale i ruske teniserke prema njoj, s obzirom da su rekli da ona stalno vodi računa o svojoj frizuri, a ne uopšte šta se dešava na samom terenu. Da, da. Pa dobro, teniserke se baš ne podnose međusobno, jer tu je ipak veliki rivalitet i koja će uzeti više para i sve. Ali dobro, meni je to ono, ne znam, bez razine. Sigurno nije samo kod nas tako, mogu da pretpostavim da je ta veća konkurencija i ta neka veća druga strana, pogotovo u Rusiji, s obzirom da ruske teniserke... Ruskinje se mrze međusobno, One Šarapovu ne mogu da podnesu, mislim, ne seniorke, juniorke isto. Juniorke, ja recimo pitam jednu drugaricu, kao šta misli o Šarapovoj, ona kao Šarapova, ona nije Ruskinja, eto tako mi je rekla, znači... One nju ni ne smatraju Ruskinju zato što ona od 12. godine već u Americi, tamo i trenira i sve. Sa strane uvek izgleda sve lepo, divno, ali to u suštini nije tako jer te sve teniserke se međusobno ne vole, samo gledaju svoje interese. Što je i normalno da svatno. A to je normalno, da. Žele da postignu što bolji uspeh. Gledaju samo svoje interese. Ali ne vole se uopšte, mada po meni to bez veze, jer bilo svaka država, recimo za nas, bilo bi lepo, da kažem normalno, da su Jelena Janković i Ana Ivanović u dobrim odnosima, pa da one nešto urade za naš tenis, da povuku ove mlađe igračice za sobom, ili isto tako Novak Đoković ili Tipsarević, isto tako da povuku mlađe tenisere. Kada je reč o Teniskom savezu Srbije, kao i većina naših tenisera i teniserki, Nataša nema neku lepu sliku. Čula sam da ima neki, da su, ne znam, da hoće da smene ovaj odbor što je sad tamo. To pre svega roditelji žele, jel da? Roditelji, da. Roditelji, i onda je valjda Srđan Đoković, znači tata od Noleta, neko pismo objavio ili poslao savezu u ime svih roditelja da bi želeli, ali na kraju nije, mislim da je ipak ostao stari, da. A da li si ti imala neki kontakt sa njima? Da li su te možda kontaktirali iz Teniskog saveza Srbije? Da li oni prate naše mlađe, da kažem tako, teniseri ili samo kad si vi u nebo, to je naša teniserka? Da, to je to, to je to će biti pre nego ovako. Oni uvek, uvek traže, mislim, normalno je da se traže rezultati, ali da bi se ti rezultati postigli, trebali bi i da pomognu da bi se postigli ti rezultati, a oni se obično javljaju kad su ti rezultati već postignuti. A ne znaju koliko je ta igračica uložila i truda i para, jer kažu da tenis ni malo nije jeftini sport. A naš teniski savez je najgori savez u celoj državi od svih saveza. Pa evo, kada ću pričamo o tome i o tim finansijskom modelu, reci mi za jedan sad onako turnir neke srednje klase, koliko je potrebno izdvojiti i novca i tvoje opreme i da bi ti otišla na jedan takav turnir i postigla zapažen rezultat? Pa ne znam, evo sad recimo za srednje klase, kako koji bi to bio. Ne znam, meni su svi jako važni turniri. Recimo, eto za Francusku, eto za Roland Garros, da kažem. To nije srednja klasa, ali dobro. To baš treba i puno, mislim, treba doći do tamo kao prvo. Sad, ne znam, ako bi išli avionom, avionske karte svi pa koštaju. Pa otprilike jedno 500 eura za jedan turnir. Da, kad bi se onako moglo sve glatko odraditi, onda jedno 500 eura. Sad, recimo, za Australiju, ja imam sad planove neke, sad za Australiju bi mi trebalo jedno minimum 10.000 eura. I to jedino ako ideš sama ili treba se? Najverovatnije bi išla sa mamom, ali to još ništa mi sigurno. Najbolje teniserke sveta nemaju vremena ili ne žele nešto preterano da se druže van terenskih terena, ali naša sagovornica ima svoje mišljenje o njima. Amelie Mauresmo, ona mi je... Jednom prilikom na turniru, kada sam osvojila utešnji turnir u Francuskoj, predavala pehar
Jo, baš je prijatno, vidi se da je onako, nije uobražena, hoće da popriča sa svima. Rado deli autograme i slika se, tako da je to ona meni predavala i pehar. I imam sliku sa njom. A što se tiče ovih ostalih izbližila si možda neki kontakt ili... Sad kad sam bila na Roland Garrosu, bili smo svi u istim svačionicama, recimo. Tamo su, znači, sve devojke. Meni svidjela mi se Hingis. Ona je meni, inače, idol. Ali, kako se zove... Samo što i ona izgleda drugačije. Niko ne bi rekao za nju da je možda tako prijatna. Jeste, ona... Pre nisam. Pre kad sam bila mlađa nisam je volila, zato što je uvijek bila arogantna. Da, to je pokazivala i na terenu. Jeste, ponašala se kao da je iznad svakog, da... Ne znam, ali ona je meni baš je onako prijatna osoba, priča sa svakim, smeje se, zeze se, baš je onako... Ja sam se prijatno iznenadila, baš je onako dobro. Da li si možda imala kontakt da upoznaš i Moniku Salaš? Ne, to nisam imala prilike. Da li ti je možda želja, pošto smo čuli da je, bar sam ja u stvari pročitala u novinama, se ne znam da li je to istina, da je Ana Ivanović naša počela zbog nje da trenira tenis. To nisam nije znala. Tako bar kažem. To nisam nije znala. Ali dobro, ona je, Monika Seleš je stvarno postigla izvanredne rezultate sa već 15 godina. Svaka je často, ona će sigurno ostati upamćena u istoriji tenisa, to je sigurno. Tako da... Imam želju da je sretnem, bar na nekom turniru, ali ona više ne igra. Jedino kada bi, ne znam, kada bi dospela u taj nivo tenisa, u jet set, sigurno bi bili oni svi okolo tamo. A što se tiče sestara Williams, kakvu sliku imaš o njima? One su prve, Serena pogotovo, one su prve, tenis se pre nije toliko puno igrao na snagu. Nego njih dve su to uvele prvi put, pogotovo Serena, ona je... Bodybuilder je, da kažem. Ona je stvarno krupna, jako. Dok Venus, ona je... Nju sam videla na Wimbledonu, bila je u istom restoranu. Ona je samo sedela, čitala knjigu, s nikim nije pričala, ništa. Baš, ne znam, po me ili je obražena ili je poučena, ne znam. Neću da zaključujem. Tako da, one su prve uvele taj, tako da kažem, snažan tenis je. A pre je Hingis imala, ne znam, ona je igrala sa glavom, da kažem, eto. Znači, ne znam, nije bila potrebna snaga da ih sve pobedi tamo. Evo sad da se vratimo na neki meč, reci mi kolika je potrebna koncentracija da bi taj meč zaista od početka do kraja odradila onako kako treba? U meni je prvo kolo najgore. Uvek mi je najgore prvo kolo jer tu ipak imam razmišljenja što ako izgubim u prvom kolu, samo da ne izgubim u prvom kolu. Posle kad to već prođem, onda sve ide lakše. I sve su veći izazovi i sve više i više želim da pobedim. Ali što se tiče koncentracije, ono je potrebno u svakom meču. U svakom. I to od početka do kraja? Od početka do kraja. Ne samo za vrijeme meča, nego i pre i posle meča. Znači, nema ništa sam. Znači, koncentracija je jedan od najbitnijih faktora u meču. Evo, imamo prilike da vidimo neku tu nervozu kad i sami igračice ispoljavaju, ne znam, udaraju reketom, sve im smeta. Kako se to prevaziđe? Pa ne znam, ja sam i pre kad sam bila mlađa znala sam da udarim rekete. Ili da ga baciš. Ili da ga bacim, jeste. Ali dobro, to se s godinama, ja mislim, to se s godinama sve prevaziđe. Sve kako si stariji, sve onda si sve i ozbiljniji i više znaš što želiš, znaš koji su ti ciljevi i verovatno onda prestane i to nego samo koncentracija. A šta misliš o nekim, onako, kada takmičarke prebacuju nešto sudijama, ali evo od nedavno smo mogli da primetimo i tu neku novu spravicu, kako je svi zovu, challenge, koliko to znači? Pa to neko može i da odmogne, može i da pomogne, tako da... Ali što se mene tiče, po meni je to dobra stvar. Recimo, da kažem, Jelena Janković, ona je sad na US Openu, po meni napravila tako glupu stvar da se raspravila sa sudijom na skoro dobijen meč. I po meni ona je zbog toga izgubila te meč. Jer da se svadi na 6-2, 4-2 protiv Enan. I ona ide da se raspravlja sa sudijom, da li je bio out ili nije. Mislim, to... To ne sme da se dozvoli tako neka tenisarka na tom nivou.
i da zbog toga dozvoli da izgubi meč. A šta misliš koliko naše teniserke imaju privilegije kod sudija, ako mogu tako da kažem? Nema tu puno privilegija, ne verujem. Nema. Bilo da su naše, bilo da su strane, mislim da nema. Zato što tu uvek neki drugi sudija iz neke treće zemlje. Tako da mislim da nema tu puno privilegija. Samo da se razmišlja o meču i da se odigra najbolje, jel da? Pa evo onda kad već o tome i tako pričamo, možeš da nam kažeš koji je meč do sada u tvojoj karijeri bio najteži i najlepši? Aj, bilo ih je jako puno, znači, ne znam. Možda nekoj imaju možda u mlađoj konkurenciji. Ali evo, najteži meč mi je bio na Wimbledonu tad kad sam se povredila. Igrali smo 3 sata i 15 minuta. Znači to je... Ne znam, ja ne mogu da opišem kako sam se osjećala posle meča. Ja ne znam, ja sam samo izašla s terena, ostavila stvari i sela sam dole na podni. Ja nisam mogla da stojim, pa... Znači, 3 sata i 15 minuta da igram, pa to ni ne treniram toliko u toku celog dana. Znači, ne znam, ja posle tog meča ja sam išla i kod fizioterapeuta 4 dana posle tog meča. Znači, oni su meni tamo svašta radili, previjali me, mazali me. Masirali me, ali nisu mogli ništa da urade jer ja sam taj moj mišić skroz iskidala. Mislim, nisam ga iskidala, ali nisam posle mogla da stojim na nogama. A neki meč koji ćete ovako ostati u najlepšem sećanju? Pa ima ih dosta, ali recimo da se setim. Evo, izdvoji nam jedan u juniorskoj konkurenciji i jedan u seniorskoj. Se setila me ih jako, jako puno. U juniorskoj, eto recimo, znam da sam, eto do 14 godina, eto to ću ne znam, do 14 godina kad sam igrala u Portugalu, u stvari na Azorskim ostrovima. Igrala sam protiv Viktorije Azarenke, ona je sada među 100 na svetu, na VTA. Ona je tad bila glavna favoritkinja za osvajanje tog turnira, ja sam bila klinka, nisam... I nisam ništa očekivala, ni ništa, tad sam je dobila, ne znam, 6-3, 7-6, stvarno bio dobar meč. To neću zaboraviti isto. I evo, kad pričamo o samim tim mečevima, koliko je važna oprema, gledamo u zadnje vreme, jako se forsiraju i popularne su sve, naravno, više kao jedan od faktora i te čuvene patike koje svaka tenisarka treba da ima. Da li je to stvarno takav dobar kvalitet da bi moglo da se izdrži? Pa, što se tiče opreme, svaka tenisarka među 50 na svetu ima sponzora, znači, da li je to Nike, Adidas, ali imaju svakako. Ja igram u Nike patikama, meni su to najlakše. Najlakše su i najudobnije. Tako da, neki vole više malo teže patike, neki lakše, sad kako kome odgovara. Samo da je udobno. Da, samo da je udobno. Sad si počela da treniraš. Šta je ono što te očekuje možda u narednih nekoliko meseci? Da li možemo uskoro da očekujemo i da se Nataša Zorić pojavi ovako što se tiče tog nekog bližeg teniskog puta? Vrlo brzo. Ja fanim brzo. Da ne kažem stopama Ane Ivanović i Jelene Janković. Pa evo, mene je prošla povreda. Mislim da me je prošla, sad ćemo da vidimo kad počnu pripreme. Ja sam počela lagano da treniram, ali to je sad jako teško, zato što nisam mesec dana ništa radila. Ali trebam da odem do Beograda, do jednog kondicionog trenera koji vodi Davis Cup reprezentaciju, Grbović. On treba da mi napiše plan i program, pa bi verovatno te kondicijne pripreme odradila ovde na Paliću, znači 6 nedelja kondicijnih priprema. I posle toga, znači mi smo napravili, ja i tako smo napravili neki plan. Sad ako to sve zavisi od finansijskih sredstava, da idemo u Australiju na 2 juniorska turnira, znači u januaru, 5. januara bi trebalo već da idemo u Australiju. 2 juniorska turnira pa na Australian Open. A posle toga, znači kad se završi Australian Open, otišla bi na Novi Zeland da igram 2 turnira $10.000. I onda bi se opet vratila u Australiju, odigrala 2 turnira $25.000. A onda kada bi se vratila, onda bi
onda bi najverovatnije prestala sa juniorskim turnirima, igrala bi samo ove profesionalne. I po ovom planu što smo napravili, kako sam ja izračunala, mogla bi do sredine godine da uđem bar među 300 na svetu. Što bi za tebe i tekako bio ogroman osim. Pa meni je, eto, ja sam rekla, meni je cilj da do kraja godine uđem među 300 na svetu, pa sad, eto, da ne kažem da ću sad do pola godine, ali eto, do kraja godine mi je cilj da uđem među 300 na svetu. Evo, kad spominjemo treninge, plan, program, priprema, kako treba da izgleda onda jedan tvoj trening da bi prošao onako kvalitetno kako ga ti zamisliš, odnosno tvoj trener? Pa, trening bi trebalo da traje 2 sata. U meni 2 sata. Iz početka lagano zagrevanje, izbacivanje iz korpe, kako se to kaže, nameštanje udaraca. Posle toga neki drillovi, ne znam, pa sa osnovne linije, pa neke, ne znam, ali to sve kako trener odluči, tako ja ispunjavam. Da li je Nataša Zorić uvek raspoložena da se slika sa klincima, da daje autograme kad je na takvim nekim velikim turnirima? Pa... Ili sve to zavisi kako se odigra meč? Pa nije, nego, kako se zove, kad sam bila na Australiji, na Roland Garrosu i na Wimbledonu, ne znam, podelila sam koliko, ne pamtim koliko autograma, i tražili su da se slika. To obično kad izađem sa terena, posle meča traže i autograme, ne samo deca, nego i stare i ljudi isto. Traže autograme da se slikaju, a sa što da ne. Da li ti to prija u tvojim godinama sada? Pa prija, mislim, to je sad ono početak toga. Ja se nadam da će toga biti još više, ali to svakome prija, ne može se reći, ali to svakome prija. Ova mlada teniserka, iako joj je svega 17 godina, njena soba puna je pehara, diploma i lepih uspomena sa teniskih terena i van njega. Tu su i fotografije koje joj ostaju za ceo život. Zahvaljujući belom sportu, Nataša Zorić videla je Evropu, Australiju, Meksiko. Pored srpskog jezika, govori engleski i španski. Sa Natašom smo mogli da pričamo satima i satima. Ona je jedna veoma prijatna devojka i pred njom je velika teniska karijera. Kako nam je rekla, pored talenata potrebno je dosta rada, odricanja, ali onda dođe i rezultat. Pored sportskih obaveza, mlada teniserka nađe vremena i za školu i druženje sa prijateljima.